Čekaj, čekaj, jedan, dva, wait, čekaj, čekaj, op, wait, op, čekaj. Četak, subota, nedeljak, ajde opet, ponedeljak, utorak, sreda, utorak, petak, petak, subota, nedeljak. Ana? Po? Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak. Subota, nedeljak. Bravo, ajde, Kosta. Subota, nedeljak, utorak, subota, nedeljak. Kako se ti zoveš? Tatačin. Šta? Svilar. Svilar, kako se ti zoveš? Anastasija Svilar.